Švajcarska ima više od 1500 jezera i većina njih se nalazi visoko u planinama. Sva su veličanstvena. Jezero Eschinen se nalazi u kantonu Bern, u dolini Eschinen na nadmorskoj visini od 1578 metara. Krenuli smo kolima iz sela Seftigen, takođe u kantonu Bern. Oko nas prelepi predeli, a onda zadivljujući alpski pejzaži. Vozimo se ka Kandeštegu. Odatle se gondolom stiže u blizinu jezera. U Švajcarskoj su putokazi odlični i dobro je znati da nikada nećete zalutati, osim ako namerno ne pratite obaveštenja. Kupili smo karte i vozimo se gondolom. Stižemo u stanicu Kandešteg. Mapa puta do jezera i veoma izazovan podatak. Temperatura vode u jezeru 12 stepeni Celzijusovih. Da li ću se okupati u tom jednom od najlepših švajcarskih planinskih jezera? Vidjet ćemo. Priroda predivna. Najbolje i sami uživajte u tim predelima. Gle, zanimljiv tobogan. Mnogi uživaju u čarima tih staza. Pratimo ih pogledom. Slično nešto, ali na podignutim šinama, imamo i mi. Na Zlatiboru i Kopaoniku. Možda i još negde. Zato idemo dalje. Električni šatl je pred nama. Nema dileme, idemo peške do jezera. Treba nam oko 25 minuta hoda. Uživamo u divnim pašnjacima i planinama koje nas okružuju. I konačno, u daljini Tirkizno jezero Eschinen. Približavamo se. Vidimo i dva hotela sa restoranima. Čuli smo da ima i nekoliko različitih mesta za roštilj i da se tu mogu iznajmiti čamci na vesla. Opredeljujemo se da idemo desnom stazom jer tamo vidimo krave i turiste. Uživaju i znatiželjni turisti i krave. A onda malo sunčanja, pozdrav jezeru i zahvalnost planinama oko nas. Na nekima je sneg u znak podsjećanja da tu treba doći i zimi, jer dostupno je više od 50 km staza za skijaško, trčanje i mnoge druge zimske aktivnosti. Na suprotnoj obali jezera su kupači. Ima ih prilično za dan u kojem je za popodne najavljena kiša. Temperatura vode je 12 stepeni. Na obali su đaci srednjoškolci. Tek poneko od njih se odvažio da zapliva. I srećom, na vreme krenu smo ka gondoli. Samo nas je malo uhvatila kiša, ali to shvati smo kao dobru priliku da popijemo kaficu i pojedemo neki od švajcarskih slatkih specijaliteta. A onda uz kišu gondolom dole, pa u kola. Kiša nas je pratila još samo malo, a onda ponovo prelepi pejzaži.